Pa pre svega, Srpska napredna stranka je ispunila ono što je naš predsednik Aleksandar Vučić obećao, to je mi smo do 27. povukli konkretne mere i konkretne poteze vezane za rekonstrukciju vlade. Nastavljamo sa merama koje se tiču javnih preduzeća, predlozima za promenu ljudi koji su na čelu javnih preduzeća, pomoćnika i zamenika ministara i mislim da je to pokazuje do sada nezabeleženu odgovornost u Republici Srbiji. Pre svega potez Aleksandra Vučića koji je pokazao da je njegova odgovornost prema Srbiji zaista na takvom nivou da je malo ko to ikad učinio u našoj istoriji. Što se tiče dalje koraka, mi očekujemo naravno isto to i od naših koalicijalnih partnera i očekujemo da danas tokom dana i u narednih dan dva se finalizuju njihove odluke da bismo znali kako da kažem šta. Što je meni važno, mislim da građani prepoznaju ovim potezima, iako su neki zluradi i pokušavaju da i ovakvo činjenje, pa čak i da kažem nešto što je učinio predsednik naše stranke omalovaže, ja mislim da većina građana Srbije shvata da je prošlo vreme takvih političara kakvi su bili iz prethodne vlasti, da je sada vreme političara koji su spremni da prihvate odgovornost, pre svega da pokažu da su spremni da rade više za Srbiju i da se okrenemo ekonomiji. Mislim da je to suštinska poruka i ove rekonstrukcije vlade i naše, da kažem, političke poruke našeg glavnog odbora. Srbija očekuje bolje rezultate u ekonomiji, Srbija očekuje da se radi više, da ljudi žive bolje, da imaju veće plate i rezultati u ovim oblastima moraju da budu neuporedivo bolje nego što su to bili do danas. Svakako da to očekujemo od naših koalicijalnih partnera i, kažem, u narednih dan ili dva očekujemo konačne odluke da vidimo kako da nastavimo dalje, a nakon toga očekujem da ćemo do kraja meseca između 20. i 25. moći održimo sednicu Skupštine na kojoj će se o tome detaljno raspravljati.